Ekipa Niške televizije nalazi se na Gabrovačkom putu gde je zbog kiše koja je padala cele noći zaista alarmantna situacija. Sa mnom je Milorad Stanisavljević koji inače živi u ovoj ulici. Reci mi, od kada je ovo ovako i šta se to zapravo desilo? Pa direktno ovo je od noćas, negde posle 12 sati, a ovo se stalno dešava posle bilo koje malo veće kiše, slije se od ozgo iz brda voda gde je napravljen slivnik prejedno 7-8 godina koji je stalno zapušen i ovde nanosi vodu i mulj. Tako da smo uvek ugroženi i sva voda iz Ljubomira Nikolića slazi ove sledeće ulici dole i poplavila je dve kuće i dvorište. Da ste imali ovakve situacije i ranije? Pa bilo je pre 7-8 godina, ali sad ovo je naj. Da ste li zvali dežurne službe? Zvao sam jutro s vodovod od gospoda, međutim rekla da rade od 7 sati. Dobro, hoćete li pokušavati... Pokušavat ću i dalje, zvao sam, obećali su, međutim, vanredna je situacija u celom gradu, razumem šta se može. Na koji ste način vi pokušali da sprečite poplavljanje vaše kuće? Pa evo ovako, lopatama, komšije, tu smo, svi smo mobilni na terenu, evo vidite sama situacija kako je. Ali ovo, niko nema sluha za ovo, zato što je ova ulica niža od nivoa ove, obraćali smo se nadležnima, obećavali su normu iz direkcije i sve ostalo na obećanjima. Hvala vam, gospodine Stanisavljeviću. Kao što smo napomenuli, ovo je Gabrovački put. Naša ekipa će se potruditi da usnimi što više lokacija koje su poplavljene i pokušat ćemo naravno da kontaktiramo nadležne službe i vidimo kako će i hoće li pomoći ovim ljudima.